Šta ona mi je prokleta. Dobro danas je Bajram, to je to isto, ali onda ide nje rođendan. Pa ide Ivanov rođendan. Da, drugog ili četvrtog maja plaćaću se. Pa ide 6. maj Đurđevdan, to je njene prokleta. Domnoslava. Ja sam ovo ovaj moja stara, ali naravno mi je ono ništa od ove godine. Šta? Samo njima. Neco, neco, jel možeš da mi skloniš jaja za 10 minuta? Tako da... Pa, još nije ni voda proverila. Pa, pre ćeš se vratno ti setit nego ja, jer pošao sam sat vremena. Ne mogu da se setim što je posle 6. maja. On ima sigurno još noći rođendan i onda ide rođendan velikog šefa. Ma šta nije? Meni izgledalo ono kao da je vidi. Ili voda proključena, jedna me je bila. A kad si ti to stavila? Pa, kad sam sela s tobom. A znaš od kada je to bilo? Pa nije voda, nije voda stoji mirno, mi je proključeno. Jesi ti uključila uopšte šporu? Jes. Bože, pola sata. Kako nisam. Meni već smeti sunce. Ja uživam, ja vidim. Ali već vidim sebe onako oko 5-4, možda krenuti taj Bajram. Možda pola sata da iskušte mi 5,5 u krevet. Ja stvarno ništa skoro neću. Ja sam zaspala jedno, bolo me stomak. E, sutra perem svoju Hello Kitty posteljinu i vraćam je. Jedva čekam, iskreno. Baš sam uzbuđena, napravila sam sebi sve planove, šta ću da radim. Anita, morat ću da te razočaram. Vraćam i svog rozog medvjeda na svoj krevet. Baš sam rekla milisto juče. Da, sad moram da spavam sa medvjedom, sad je to jedino što mi preostaje. I posložit ću krevet onako da bude nikad ljepši. Sve onako sad u mom ženskom sezonu. Sad ću da se posvetim tim stvarima. Sve ono što naravno nisam mogla kad prosto s nekim spavaš. Sad mogu jedva čekam. Prvo da operem posteljinu, da je stavim. Znaš kako je lijepa šarmenta Hello Kitty posteljina, prelepa. Nju, pa onda ću da stavim medveda velikog rozog, pa ću da poređam. Imam još u radionici nešto što smo bili dobili, nekog kao medu u nekom balonu, nešto tako, i da poređam nesester. Ne znam samo gdje ću ja spavat, na kraju ću ja ispasti iz kreveta, ali nema veze, bitno da ću njeni stanu. Tako da jedva čekam, to mi je iskreno sad onaj prioritet, da sredim sebi to sve. Da ću mi da imati neku policu iznad kreveta, on to zna, da tu posložim isto neke stvari, moram da ostružem i ono sve iznad. I to moram da očistim, sve da napravim. Skidaš ovo? Ma naravno, da, nego to sve moram fino da napravim. Da li će to biti subota ili nedelja, u stvari razmislit ću zbog onog nabrajanja sutra, ne vjerujem da ću imati vremena. Jer ću sam posljednjem operom da bude krema za nedelju, a onda u nedelju ću to sve detaljno da prečistim, jer da čekam. Kad bi dobila neke moje slike, ako i dalje imam svoju podršku, šaljite mi moje lične slike da ih okačim izvan. Jer sad mi je žao kad skinem, ostane mi ono ružno. To ne može da se skine, što nemam onu šmirglu da mogu da... Pa možda samo turpijom. Ma kak, ne može to uopšte da se skine, vjerujem, nema šala. Sad mi je žao što nemam se čim da skine. Ali kad bi dobila bar neke moje slike, pa da samo zalijepim preko toga. Ta-da-da.